pop jazz pevačica i kompozitor Lena Kovačević obradovala je publiku za Dan zaljubljenih novim singlom Zauvek. Mesec dana posle objavljivanja singla, pesma Zauvek je dobila i svoj spot. Bili smo na promociji i priznajemo, uživali smo. Hvala naravno što ste došli i eto, baš mi je drago da smo večeras mogli da tako reći predstavimo prvu pesmu od svih pesama koje ćemo čuti u narednom periodu. Ideja je zapravo da se napravi jedan dobar, lep, kvalitetan projekat koji ipak donosi nešto novo i kao što sam danas rekla na promociji, zaista do sad sam radila samo projekte koji su me inspirisali, koji su meni davali, kako da kažem, afirmaciju da radim nešto ipak drugačije. Tako da ovo jeste mainstream zvuk i jeste više pop u odnosu na prethodne projekte, ali jedno ne isključuje drugo. Pored verzije na srpskom jeziku, Lena je ovu pesmu otpevala i na engleskom. Muziku potpisuje sama Lena, a spot je intiman kao što je intimna i priča, a potpisuje ga Andreja Damjanović. Ja sam neko ko voli da učestvuje i u montaži i u svemu i u kolor korekciji. Stvarno sam, ono, znaš kako se kaže, control freak u tom smislu, tako da sve što vidite videla sam milijardu puta i stvarno volim na kraju šta smo dobili, zato što je u pitanju jedna lepa i moderna fotografija, neopterećena, to je nešto što se meni sviđa. Na promociji smo sreli i ljude iz javnog života koji su nam otkrili svoje prve utiske o novom Leninom spotu. Jako mi se dopada spot i pesma, potpuno je moderna, savremena i mislim da će se dopasti mladima i da je ovo najbrži put do srca mladih, a da zaista ima jedan fantastičan primer kakav je Lena Kovačević. Apsolutno, prijatno iznenađenje, nisam ovo očekivao, zaista, eto, prijatelji iz Magic Recordsa su me pozvali i došao sam da čujem nešto novo, nešto drugačije i sviđa mi se ovaj chill fazon. Kada kažemo Zauvek, na šta vi pomislite? Ja pomislim na večnost, pomislim da smo mi ljudi, iako mislimo da smo kratkog daha, zapravo večni i da se naši životi u ljubavi nastavljaju negde dalje posle ove planete. Na jedan čvrst stisak ruke, onaj neraskidivi. Sve za uvek. Ozbiljno. To je super reč, samo kad bi mogla uvek i zauvek da se ispuni. Za kraj, Lena Kovačević, jazz diva, nam je otkrila na šta pomisli kada kaže zauvek. Na zauvek mislim na ljubav, na ljude koje volite. To stvarno mislim. Mislim da skoro sam čitala jedan divan tekst o tome da u stvari kada vratite film unazad i generalno ljudi koji su već u nekim dubljim godinama, uvek pričate o ljudima koje volite. Više ne pamtite ni mesta gde ste bili, ni da li ste zarađivali mnogo ili malo, u kojim uslovima ste živeli. Mislite uvek na ljude koji volite, koji su vam obeležili život. Tako da, eto, kad kažem zauvek, ipak mislim na ljude.